za vas. Svakako nešto što vi volite. Velika pesma velikog pesnika Dobrice Erića. Govorila sam je stotinama puta, odsela na Kosovu po bolnicama, u Kremlju, pred Fidelom Kastrom, ali ono što je meni najznačajnije, to je da gde god odem u svaki gradić, u selo, u Srbiji, uvek nađem bar jednu devojčicu koja ima potrebu da govori ovu prkosnu pesmu i koja ima potrebu da brani pravdu i slobodu. Jedna od njih zove se Tijana iz Priboja. Postala mi je kao ćerka. Ja, kći Božija, Srbija, pognutom glavom izjavljujem dragovoljno, kroz lance i žicu, pred svedocima silom, mukom i nepravdom, da sam kriva i da priznajem krivicu. Kriva sam što jesam, a treba da nisam. Kriva odavno što gledam u nebo umesto u travu. Kriva što se drznuh protiv krivde. Kriva što opet slavim svoju krsnu slavu. Kriva što čitam i pišem ćirilicom. Kriva što pevam, smejem se i psujem, a ponekad i lajem. Kriva! I da završim sa najvećom krivicom pre nego što se zacenim od smeha. Kriva sam tvrdoglavka, što sam pravoslavka i svetosavka i što ne priznajem sveti zločin ni oprost od greha. Kriva sam i grešna, dakle što postojim. I kad već postojim i tako drsko stojim, što bar ne priznam da ne postojim. Čuvam glavu, izgubit ću časni krst i krsnu slavu. Ako to ne priznam, crno mi se piše, ceo svet će na moju zemlju da kidiše. Rulje bivših ljudi, lopova i golja, čopori robota i drugih monstruma, palacaju na moje voćnjake i polja i na moje bele kuće pored truma, oko kojih kao najlepše od ive cvetaju trešnje, jabuke i šljive. Ali priznajem i to za spas svoga roda. Ja više ne postojim, skinite me s liste. Ja sam odsad samo svetlost, vazduh, voda, tri elementa koje vam koriste. A ono što pred vama hoda, to je ono što vi od mene stvoriste. Moja ružna slika, ozverena lika, koju umnožavate u večer i jutra. To je slika vaše svesti i podsvesti. Nisam ja s polja, to ste vi iznutra. Moji dušmani, moji dušmanine s hiljadu ruku, s hiljadu slugu i sluškinja laži, ubrosi mi sunce ko jabuku i radost čisto ko bulka uraži. Moji će potomci piti jed i čemer, al tvoji već piju gorku medovinu za krvavi ćemer kojim puniš ćemer, rasprodajući moju djedovinu. Usud će ti ludačku košulju navući. I tek će se onda malo razdaniti, jer će planeta od sramote pući.
sve nas u isti ambis sahraniti. Mnogo smo važne. Mnogo smo važne, zemljo moja mila, mi i naše sestre. Istina i pravda. Čim se na nas digla ovolika sila, čim su na nas zinule krivda i nepravda, rulje bivših ljudi, lopova i golja, čopori robota i drugih monstruma, palacaju na moje voćnjake i polja i na moje bele kuće pokraj druma, oko kojih kao najlepše od ive cvetaju trešnje, jabuke i šljive. Mora da su čule belosvetske bande da imamo zlatna srca, pa ih vade da ih presade u sobstvene grudi, ne bi li tako i oni bili ljudi, ali uzalud. Uzalud ćete linčovati najgostoljubiviji narod na planeti, zbog čega ćete goreti u paklu. Jer ljudsko srce, to čudo nad čudima, neće da se primi u vašim grudima. Gospodo tužioci, suci i dželati, sve mi zabraniste u rođenoj kući, ali niko mi ne može zabraniti da pevam i da se smejem umirući, a to se vama više ne događa. Nikad svadbujete, nikad vam se rađa. Poštedite me koca i konopca i razapnite me na vrhu planina kao vaši praoci što su moga praoca Isusa Hrista Nazarećanina. Ja ću da gledam, a vi zažmurite jer će vam se oči rasprsnuti od sjaja mog lica. Samo požurite, što pre me razapnete, preću vaskrsnuti! Vaskrsnuti! Hvala Tijana. Hvala svim devojčicama i hvala Dobrici Eriću koji je opevao naše stradanje i stradanje čitave naše planete.